Zovem se Rusimir pravilno, a zovu me Rusko, Ivanković. I vi živite u Novom Selu, U Novom tako? Selu. Koliko pored vas još ima stanovnika sada? Pa ima svi 11 koji smo tu svakodnevno. Znači ukupno 11? Ukupno a to 11. koliko je kuća to? 9 kuće. 9 kuće, 11. I koliko je u starosti? Najstarijih, pa 85 godine. 7, ima jedna baba sa 87 godina. A najmlađi? Najmlađi 63. Kad je počelo to da se smanjuje baš stanovništvo? Pa tako reći, počelo je još i od 90. ali od 2000. na ovamo je sve manje i manje. Iznapravljali smo svi kuće u banju, u Soko banju i ne treba im selo. A vi baš živite ovde? Ja živim još tu. A vaša porodica? Pa moja porodica dolazi, ali žive i oni u Soko banju. Sin i snaje u Soko banju, ćerku imam, unuci, zeta, oni su u Beograd. A recite, videli smo da su njive obrađene, to znači da dolaze ljudi ili kako? Pa što ste ove njive vidjeli od jezera na ovamo, to su više na jezarci njive. Naše vrlo malo ima, naše je ovdje ispod selo, ali vrlo malo ima obrađivo, nema ko da ga obrađuje. A vi koliko imate godina? 72. I evo čuvate ovce, je li tako? Čuvamo i ovci, jagance, te baš možda ću da ih izbacimo tude, pa ih snimajte svi jaganci i ovce. Oj, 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 oj. Koliko imate ovaca? Pa sad trenutno imam 20 ovaca i 16 jagnjeta. I to sam ja počeo da čuvam od svoje 6. godine. Od 6. godine svaka čast. Nisam bio zvaničan ja, ali uz pomoć Da, uz pomoć starijih. dede, oca, strica. Imate koliko? Jedna? 2 krave i 4 teleta. Stari su po 2 meseca. Jedno je malo, jedno ima 10 dana, a ovi su po 2 meseca tamo veći. Jebe ga ovdje leži jedno ovdekaj. Za otkup mleka ovdje ne dolazi da kupuje niko mleko. I ja, kad se krave otele, odoje svoji telci, ja kupujem mali telići, pa muzem mleko i dajem na telići. Tako iskorišćavam mleko. A značilo bi vam mnogo da se otkupi? Mnogo bi značilo i za mene bi lakši posao bio. Ali malo smo ostali, nema za čega da dolazi kupac da otkupljuje mleko i ja eto još se tako zanimam. Je li vam teško da spremite hranu? Pa za meni jeste, nego eto dolazi sin, Da pomogu? snaja, pomognu i tako, inače ja već sam ne bi mogao da spremim hranu. Koliko hektara obrađujete zemlje? Pa ja imam površinu, tu imovinu oko 12-13 hektara, ali nešto sam obustavio, ne mogu da se postigne da se uradi, pa radimo negdje do 6 do 8 hektara obrađujemo. Da sadite baštu, sve što vam treba Pa za sadimo, domaćinstvo, jel? jeste. Kako je sa vodom ovde? Pa sa vodu nemamo tako problem, ova česma što je ovdje ima vodu preko cele godine, imala je do sad. I još dolazi iz jezerota da hvataju ovdje vodu kad im bude potrebna. I iz Rdenkovac isto dolaze. Ova je česma do sad bila izdržljiva sa vodom. U svakom slučaju, dok god možete, vi ćete raditi. Pa ja tako se nadam. I tako bi trebalo. Mi vam želimo još mnogo godina. Pa to ne zavisi sve od nas. I mladi. Pa bilo bi li, eto. Da čuvate još nešto od stoke, ovce, koze? Koze nemam, čuvamo svinje. Imam eto 2-3 komada imam svinjeno tamo u najpočar. I
Ima i u Sokobanju je sin prebacivao, tamo neke svinje ima i tamo čuva. On posebno. U svakom slučaju borite se, ovo je stvarno Uvijek. greota sve ostaviti, napustiti. Pa jeste li biti toga? Jer evo, vidite sami da je se sve to napušteno, rašćuje se. Ali to je veliki promašaj. U Novom Selu smo zatekli i Ivanković Sašu. Da, živim pola ovde, pola u Sokobanji. Radim na rudniku. Eto, sad sam slobodan pa sam tu. Vaš otac ne može ovo sve sam da Naravno da obrađujete, ne može. imate krave, svinje. Naravno Vi da ne može. postižete i pored posla da se bavite poljoprivredom. Pokušavam. Za sad ide dobro. Ne dobro sa mukom, ali Čisto da se održi domaćinstvo. ima se neka želja, eto. Da, u ovoj lepoti stvarno samo ostaje ljubav i navika i želja da ovo opstane, ništa drugo, jel da? Ma naravno, ali džaba sve se to gubi. Ne samo ovde, nego u svakom selu. Ima li još neko mlađi ovde da bar s kim popijete kafu kad dođete da nešto radite? Povremeno, kao i ja, Dođu povremeno. povremeno. Šta ste sve zasadili ove godine? Kao i obično pšenicu, ječam, te strvne kulture i sad sam prebacio u Sokobanji zbog divljači ovde, kukuruz sam posadio tamo. Sve je to naporno onda i mora da se odustaje. Jednog dana kad dođete do penzije, vratili biste se ovde. Aha, to o tom potom. Nikad se ne zna šta će sutra biti, a kamoli penzija i treba da se doživi na ovom vremenu sadašnjem. Da li se još nečim bavite pored posla na rudniku, ovog poljoprivrede ovde i Orezivanje Sokobanji? voća preko zime, zato režem evo tek sad moju lozu što nisam zbog tuđih stigao da završim to. A što vi mislite, koje je rešenje bilo da mladi ostanu na selu više? Politika države. Verovatno. Mislite Ništa da drugo. to loše decenijama unazad? Naravno. Treba više da se pruži da bi mladi ostali. Ma, mnogo treba više. Pošalji nekoga da mu prodam jaganci.